Poezija je bliže istini nego istorija. Platon. Pozdrav, drage kolege. Na samom smo kraju još jedne kalendarske godine koji nas uvek podsjeti da su sloboda i vreme dve veoma dragocene stvari. A ono što pak nikada nije loše utrošeno vreme jeste vreme koje provedemo uz knjigu. Oni koji su stvorili naviku, taj odnos nisu ni prekidali, a mnogi su se potpuno nepravedno sa njom razišli nakon završetka srednjoškolskog obrazovanja. Ko čita poeziju, ko odlučuje u njenom trajanju, da li poezija leči i šta skriva, razgovaramo sa našim uvaženim gostima. A to su Katarina Radivojević, glumica. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošla. I Zoran Kolundžija, izdavač. Dobro nam došli. Izvolite. Izvolite, Katarina. Dobar dan. Hvala. Dobro nam došli. Izvolite. Dobar dan, Zorane. Izvolite, smestite se. Udobno. Zorane, prvo pitanje za vas. Čini nam se nekako da u ovo naše današnje doba, da iako deluje da je stalno poezija na margini, opet postoji neki posvesni respekt prema njoj. Zašto je ona često bliže margini, a tako je lepa? Mislim da imamo samo utisak da je na margini zbog pozicije knjige na tržištu. Izdavači gledaju da objave ono čega mogu lakše da žive, što se lakše i brže prodaje, a knjižari su u tome još strožiji. Tako da kad mi ponudimo naše novo izašle knjige, onda knjižar kome se nudi ima pravo da kaže ovo neću da držim. Tako da je to, je da kažem, onako slika koja postoji u javnosti. Ali ona druga slika je da se poezija ipak ceni, čita, poštuje. Evo, recimo, imali smo nedavno odlaske sa životne scene naših velikana kao Milovan Danojlić, Rajko Nogo. Pa su, znači, baš zbog toga što su veliki pesnici, izlazili su njihove pesme tim povodom i bilo je lepo pročitati. Na večeri koje ima Matija Bećković, Ne može da se uđe, Radio Beograd i Kolarac imaju emisiju subotom Uživo poezija. To se sluša u cijeloj Srbiji. Tako da treba zaviriti sa jedne i sa druge strane. Slažemo se. Hvala vam što ste ovo podelili, da naše kolege mogu da čuju i zaprate ovakve stvari. Katarina, priroda tvog posla je takva da se nekako nadamo da se nikada, da nikada nije ni došlo do raskida sa poezijom. I šta poezija za tebe znači i kao, kao pojedinca i kao glumicu? Pa nekako ja sam se od nekog najranijeg djetinjstva susrela sa poezijom, naravno kroz svoje obrazovanje osnovno u školi, ali i odmah sam odabrala da učestvujem na takmičenjima i bila, eto, ako mogu skromno da kažem, dosta uspešna u tome. I od tada još volim i negujem poeziju Branka Miljkovića. I nekako mislim da je u današnje vreme, naravno kroz školstvo, potrebna edukacija mladih, ali nekako je potrebna i neka stimulacija kroz neke novije forme možda predstavljanja poezije u vidu, ne znam, da učestvuje možda u nekim pesmama u koje su, kao, na primjer, ja volim poeziju Leonarda Koena, koju je on uspešno predstavio svetu kroz svoju muziku. Tako da možda je i to neki način kod nas da više nekako iniciramo poeziju kroz te vidove umetnosti. Da li možda imaš i neku omiljenu pesmu? Imam i onda ću vam je kasnije izvesti, je li tako? Divno, tome se radujemo. Naravno, poezija se često povezuje i sa ljubavlju, pa tako su ostale i zabeležene neke izjave da bi zapravo bilo manje poezije, da nije bilo toliko straha od izjava ljubavi, ako se ne varam. Kako vi to komentarišete, i vi Katarina i vi Zorane? Može dama prva, naravno. Pa nekako je to valjda istina neka za svakog čoveka. Nije baš jednostavno izjavljivati ljubav tako direktno. I to jeste možda neki arhaični način izjave ljubavi, ali meni je iskreno i dan danas, mislim, jako mi, na primjer, nedostaje što nemamo klasično dopisivanja pismima i trudim se da koliko mogu pošaljem razglednice najdražim ljudima i po neko pismo ili čestitku za ove posebne neke praznike, i u tim trenucima, eto, koristim poeziju vrlo rado. To je posebno, to baš ima posebna draž u tome, da. Pa čak i ovim SMS porukama. Da nam odmah nude one 100 emotikona da napišemo neku rečenicu. Kako vi komentarišete, Zorane? Pa,
lepo je pitanje i jasno je da svi ko u mladosti, a neki u mladosti i u starosti otkrivaju nove ljubavi, pa onda traže nešto kroz neke pesme. Imamo mnogo toga što se i pretvorilo u muziku. Evo sad ste pomenuli Koena, pa je možda prilika da kažem da je naš Bogomir Mijatović sa Radio Televizije Vojvodine, on je dokazao da je Duško Trifunović u svetskim razmerama pevač koji je posle Boba Dilana najviše izvođena. Znači, njegova poezija. Da, to znam za Duška. Više od 300 pesama koje su uglazbene, što bi kazali. A imali smo i, zahvaljujući moći televizije, veliko vraćanje Lazi Kostiću, pesmi Santa Maria de la Salute, koja je i himna jednoj ljubavi, ali i neka, kako kažem, ukupno, rekao bih slobodno, neka nadprirodna pesma, prosto se otela, to jedan puta može da se desi, da se tako nešto napiše. A s druge strane, imamo druge pravce poezije koji su jako važni. Ja se, recimo, bavim mnogo Zaharijem Orfelinom i 18. vekom. Ova godina sad koja ističe je 205-godišnjica njegovog velikog dela i najlepše srpske knjige 18. veka, Žitije Petra Velikog. On je, recimo, napisao, mislim, 1761. pesmu Plač Srbiji, gde je kroz jako malo stihova prikazao već kako se naš čovek osjeća u Austriji i to je jedan otpor Austriji, a iskazivanje jednosnažno želje našeg čoveka za slobodom. Tako da ima normalno misaone poezije jedne vrste, onda ove duhovne poezije koja je veoma razvijena, tako da svako može negde nešto sebi da nađe. Kako da ne, naravno. Zorane, Vasko Popa, Dušan Radović, Miodrag Pavlović, to su samo neka imena od velikana sa kojima počinje moderna srpska poezija. Da li mislite da danas ima mladih koji bi mogli da ih naslede, da tako kažem? Pa sigurno ih ima, nego ja ne pratim tako da mogu da budem kompetentan kao pravi književni kritičar, ali je veliki broj onih koji se javljaju. Od onoga što je zapaženo, sad je već čovek u srednjim godinama, to je ovaj Dejan Aleksić koji je vrhunski pesnik i pisac. Od onih koji su starija generacija, ali se sreću, ja ih nalazim po raznim događajima koji su važni za Novi Sad. Recimo moj kolega Selimir Radulović, Dragan Stanić, koji je sekretar Matice Srpske, ali kao pesnik uvek zoviva neki šovrac i drži do toga da je pesnik. Ima divnih mladih ljudi u Novom Sadu, recimo Švonja, kome sam objavio knjige, dve veoma, da kažem, ekstrem, jedan u poeziji gde je važna ilustracija i strip, nešto moderno. I imamo dve sjajne knjige koje moja ćerka odabrala da objavimo, gde su bili mladi pesnici. Jedan je iz Beograda i pesnikinja je druga isto iz Beograda. To su knjige koje su imale tiraž 300 primjeraka, što je za poeziju normalno, ali su rasprodate za 2-3 meseca. Znači, to su primili knjižari i prodavalo se. Znači, stalno je, to je prirodno i Srbija, to treba reći zbog mladih, ima velik broj književnih časopisa gde mogu da se ogledaju, ne moraju da čeka da izađe knjiga. Pošalju letopis Matice Srpske, Sveske u Pančevo, Povelja u Kraljevu, ima sjajnu uredničku ekipu, pa onda čuju da li je to dobro što rade. A imate li možda informaciju da li među studentima i među mladima, da kažem, u našoj generaciji ima onih koji se... Ima, javljaju se, zaista se javljaju. Iako sad ja prepuštam posao moje ćerke više, pa kad stiže nešto novije, prepuštam da ona i koleginica s kojom sedi, da one to razmatraju, da odgovaraju. Znači, mi možemo sebi da priuštimo luksus takve 2-3 knjige godišnje, jer moramo da se bavimo nečim što sam rekao na početku, da moramo da prođemo na tržištu da bi ostali živi. Znamo da sa pesmama nećemo ostati živi, ali ćemo biti zadovoljni. Mi smo takođe studente pitali da li čitaju poeziju. Pa da pogledamo anketu. Da li čitaš poeziju? Pa ne, više sam za ovako kao romane i tako to. Ne, čitam uglavnom stručnu literaturu. A zbog čega te poezija ne privlači? Ili postoji neki poseban razlog? Ne bih rekao da me ne privlači, već jednostavno dok sam u procesu studiranja mnogo više mi znači stručna literatura. Poeziju volim više nego prozu iz razloga što me najiskrenije mrzi da čitam duga dela, a volim da čitam. Volim našu poeziju, omiljena naša pesnikinja mi je Desanka Maksimović
i pročitao sam sve njene pesme i redovno ih čitam. Pa volim Bodlera. Cvijeće zla poslednje sam pročitala. Imaš neki stih možda da podeliš sa nama? Pa ne znam, na pamet. Poezija će spasiti svet. Zato što je to jedan od možda najboljih načina za ispoljavanje emocija. A emocije kada nisu ispoljene stvaraju velike probleme, tako da mislim da će poezija spasiti svet. Čuli smo zanimljive odgovore, a s obzirom na to da mi jesmo studentska emisija, Zorane, šta biste, pored svega što ste već sada naveli, šta biste još toplo preporučili našim studentima i šta biste im rekli zašto treba čitati poeziju? Dolazeći ovamo, razmišljao sam i setio sam se šta je za mene bilo prijatno iznenađenje kad sam upoznao Feđu Dimovića iz Beogradskog sindikata i objavio sam mu lepu knjigu pesama Trag čoveka. I kad smo pričali, onda sam od njega shvatio da on i njegovo društvo imaju dan u nedelji kad se okupljaju i čitaju, svako ponese, ne mora da piše, nego šta voli. Uzmete neku antologiju poezije ili pesnika koji se danas pominje, pa da svako nešto odabere. To je, recimo, jako lep vid za druženje. I onda sam posle, pošto sam sećam mnogo sveta koji piše, išao sam na sajam u Frankfurtu, u Beč na neke događaje. Onda vidite tamo naš taj svet koji se okuplja. Okuplja se veoma mnogo baš oko poezije. Onda jedni drugima isti je model, sad samo malo drugačiji čitaju šta su napisali. I onda sam naišao na ovaj grupu koji su moji vršnjaci, znači već su penzioneri, ali su ljudi koji to isto rade. Znači da je to jedna forma koja je veoma, veoma lepa. Dogovorimo se jedan put, ajdemo da nećemo da gledamo TV, nećemo da gledamo utakmicu, ajdemo da se nađemo i da vidimo šta ko voli da čita i da pročita. Pravili smo više puta sećanje na Duška Trifunovića po modelu da vi dođete iz publike, se samo javite, hoću ja da pročitam neku Duškovu pesmu. Tako da smo, moja je koleginica, najbolja prijateljica, dala otkaz na veoma važnu državnu funkciju koji ističe Duškove stihove koji počinju molim gornji naslov da me udostoji. I dala je otkaz. Tako da eto, moć poezije je velika. Moć poezije. Da, to je baš interesantno. Katarina, poezija čuva naš jezik. Glumci, između ostalog, imaju i taj zadatak da nekako čuvaju i neguju poeziju i da nam je približe. Čini mi se da bi ovo mogao da bude možda trenutak da čujemo tvoju omiljenu pesmu. Ok, može. Grešio sam mnogo i sad mi je žao i što nisam više i što nisam luđe. Jer će samo gresi kada budem pao biti samo moj, sve drugo je tuđe. Grešio sam mnogo, učio da stradam, leteo iznad vaše mere stroge. Grešio jesam i još ću, bar se nadam. Da divnim gresima svojim usrećim noge. Grešio sam, priznajem, nisam bio cveće. Grešio i za vas koji niste smeli. Pa sad niko deo greha moga neće. A ne bih vam ih dao i kad biste hteli. Pa... Hvala, zaista bilo sjajno. Hvala. Da. Malo sam i ja, nisam imala skoro priliku da govorim poeziju, tako da sam prijatno uzbuđena i nadahnuta bila. I uvek je, čini mi se, vreme za Duška Trifunovića. Tako je, uvek je lijepo čuti ove stihove. Hvala vam, Novi Sad, tako da eto, baš sam se potrudila da bude neko ovako vaš. Hvala vam. Ovo je baš onako kao jedan novogodišnji poklon. Stvarno je. Hvala vama što ste me ugostili. Uvek. Zorane, vi ste završili književnost i ceo život ste u izdavaštvu, zar ne? Da li biste se složili sa time da je poezija jedan od neuporedivih načina postavljanja pitanja, ali i traganje za odgovorima? Kako da ne? Ima jedna izreka lepa. Neko je našto rekao, poezija je so jednog jezika. A to je i u smislu da je neki ekstrat našeg mišljenja, našeg doživljaja sveta. Tako da mi je, možda uz ovom ide da, dok smo časkali, pomenuli ste i Branka Miljkovića, recimo stihovi Branka Miljkovića, hoće li
sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali o njoj. Mm-hmm. Mi živimo sad to što je on postavio pitanje. Vidite kako ljudi brzo zaborave šta je bilo. Pominjali smo i Milunku Savić. Ja, to treba ogroman napor da se nešto sačuva u sećanju, da se poštuje to što su radili naše prethodne generacije. Naravno. A evo, poeđa na razne načine pomaže i u tom slučaju i da nas vrati kako da kažem, u neku normalu, jel? Da čini nas normalnim. To je zaista ekstra života našega. E sad treba umeti samo u tome da čovjek pronađe neku svoju meru, da zna kad sluša. Zaista je dobro što je mnogo toga ušlo u popularnu kulturu i onda može da se podigne neki ukupni nivo. Jer mi imamo problema stalno sa time da mislimo da možemo da budemo bolji, treba da budemo bolji. Vi pravite emisiju koja pomaže da mladi budu bolji i možemo da verujemo u to. Trudimo se, hvala vam. Katarina, nekada su mladi upravo u poeziji nalazili snagu i inspiraciju. Da li i danas poezija ima tu moć da motiviše mlade? Mislim da ima. I ne kroz klasičnu poeziju, nego kroz stihove pesama, opet govorim, nekih posebnih izvođača koji su bolji. I to je možda današnji način komuniciranja poezije sa najnovijim generacijama. Ja dok sam radila pri crkvi u školi u Njujorku, gde sam se zaista trudila da ta naša deca ne zaborave jezik i vodila sam neku kreativnu radionicu, tako reći, sa njima. I trudila sam se da upravo kroz našu poeziju i kroz pesme ta deca nekako nauče što bolje jezik i da ga ne zaborave, jer to je zapravo poezija i naš nacionalni identitet također. Da, hvala vam. Svakako je važno podsjetiti za čitavu naciju koliko je važno da svi ostanemo u dodiru sa poezijom. Zorane, imam pitanje i za vas. Vi se bavite izdavaštvom. Na neki način je to vrlo odgovoran posao jer zapravo imate mogućnost da oblikujete ukuse, da tako kažem, i određujete šta će biti naš izbor, šta čitam. Pa to jeste obaveza izdavača. Ja nisam mislio da je možda reditelj pozorišta ili filmski i arhitekta, da su profesije koje teraju najviše razmišljanja i da imaju veliku odgovornost jer utiču na druge. Međutim, kako su mi odmicale godine, mislim da je moj posao odgovorniji i da traži veću posvećenost ako se radi krajnje ozbiljno. Jer mi smo imali, za razliku od mnogih drugih naroda, veliki peh da smo narodi izlomljene istorije i da mnogo toga nismo učili kako treba da se uči. Nemamo odnos prema vlastitoj zemlji i narodu. Mi imamo kulturu zaborava, izvinjavam se što vam upadam i prekidam, zato što baš se bavim tom temom kroz predstavu Zaboravljena o zaboravljenim Srpkinjama. Da, to je stvarno. To je neverovatno koliko smo tu uspešni. Pazite, pominjali smo Milunku Savić, imamo činjenicu da su borci Prvog svjetskog rata bili skrajnuti posle Drugog svjetskog rata do mere da su mogli da stradaju fizički. Išlo se u zatvor, nisu ljudi smeli da drže albansku spomenicu na zidu. I tek je Branko Pešić, gradonačelnik Beograda, vratio u život udruženje ratnika Prvog svjetskog rata. Znači, bili su zakonom zabranjeni. Strašno. 66. je to vraćeno. Tako da je obaveza nas koji to vidimo i znamo, da na način bez neke strasti koja je protiv nekoga, nego samo za što više istine, što više činjenica i onda popularizaciju onoga na čemu sam vam zahvalan što vi radite. Jer samo se tako može nešto uraditi, da se to približi mladima. Vi ste moderno mlado lice. Mladi će pogledati pre vas nego što će slušati mene, ali će onda doći neki trenutak da će pročitati nešto. Tako da ja se trudim da izborom knjiga pomognem. Imamo recimo sad što je to preporučujem i mladima da se zainteresuju lingvistika, pa jedno kapitalno delo Italijana koje je izašlo u Italiji pre više od 10 godina, koje pomera saznanja o kako je čovek nastao, kako je progovorio, kuda se kretao i u suštini je na kraju pitanje da li je moguće da smo mi bili ovde već nekada ili nismo. I on to radi neverovatno, tako da sam ja ponosan, sam napravio naučno delo koje na popularan način, čita se kao beletristika, pomaže ljudima da malo drugačije razmišljaju. U Italiji su se razgranali pravci za druge nauke. Pojednostavljeno, recimo, mi sad čekamo da neko otkopa kamen na kom će pisati nešto na srpskom jeziku u 4. veku.
Ali što da to tražimo kad imamo naš jezik u kome se to nalazi, ko zna gde sve, u imenima mesta, u imenima ljudi, u načinu nekog spremanja jela. Folklor je jako važan. Sad se bavim jako time i preporučujemo onima koje to zanima. Pogledajmo malo nekada kod nas šta se događa. Imaćemo sad seriju predavanja na tu temu. Recimo, imamo Italijana folkloristu, čiju knjigu sad spremamo, koji je umro pre 50 godina. I kod njega sam naišao na podatak koji mi je pomerio. Znači, kad kažemo istopolna zajednica, mi mislimo jedno. A istopolna zajednica, kad izučavate Slovene, znači drugo. Znači, Sloveni stanuju po plemenima i pleme Radivojevića je s ove strane, a pleme Kolundžije je s ove strane. Između je, da kažem sad, figurativna ulica ili put. I to se zove pol. I Radivojevići ne mogu da se žene iz istog pola i udaju. I znači, to znači istopolna zajednica. Koja je zabranjena. Mi možda i ne bi valjalo da se brinemo za budućnost poezije, koliko bi možda bilo bolje da se uplašimo za budućnost u kojoj poezija nije potrebna. Da li se slažete sa tim? Da, apsolutno. Veoma je neizvesna budućnost, ali kad se razmisli dobro, uvek je nekako bilo. Da, da, da. Tako da prvo treba verovati u to, onda moj posao i ovo moje i Katarinino negativno razmišljanje o tome kako je bila kultura sećanja pa se poboljšava. Moji svi susreti na terenu sa novim mladim generacijama mene ohrabruju. Mislim da sam siguran da će biti mlade generacije sadašnje bolje od ovih naših prethodnih generacija. I mi se nadamo. Katarina, kako vi komentarišete? Pa ne bih da budem negativna i da kritikujem, nego eto, prosto slažem se sa njima, ali eto, smatram da možda i to neko moje razmišljanje da kroz novije vidove komunikacije se forsira poezija u društvu, kao što su možda ne samo muzika, nego ja često radim kao neka nadgornjavanja kroz poeziju. Ja tebi uputim jedan stih, pa ti meni odgovaraš drugim i to je neki odnos koji kao gradimo tokom večera ili sa partnerom ili sa prijateljicama, tako da kroz neke razne vidove, progresivnije možda, neklasične poetske večeri. Tako sve da se našalim povodom i Rajka Noga, koga sad nema, njegovi su stihovi meni moji bili sjajni za društvo i za njegu što se napravi dobra šala. Da nekome, hoću da kažem da ne mudruje mnogo. Nije tvoje da se u takve poslove pačaš, to je da ćutiš i da koračaš. E sad ne znam ja baš da odgovorim, da sam ja trebala da doskočim. Hvala vam. Ovo je sada možda i dobra prilika da nam kažete koje poklone dodeljujete našim najakademcima, a to su za ovu godinu Una Lukić i Alisa Budak, koje su bile u našem akademcu i govorile o radu, učenju, putovanjima i ličnom razvoju. Mi im ovom prilikom čestitamo. Šta dobijaju naše najakademke? Dobijaju jednu divnu knjigu, pošto sam shvatio da su bile na specijalizaciji u inostranstvu. Tako je. Neko ajde malo podstaknemo da idu po Srbiji. Ovo je divna knjiga Dragana Bosnića sa Srbijom. Pre toga su napravili knjigu Stari gradovi Srbije, koja je stvarno se ljudima svidjela. Ovdje ima blizu 1000 fotografija i najmanje 1500 ideja gde da se ode i obrazloženje zašto je. Iskoristio bih samo priliku, znači, bit će i ova knjiga u Kesi, ima i pesme Duška Trifunovića. Na ovo smo ponosni što smo uradili i jedan mali napad. Imamo autora iz Rumunije koji dolazi i ostaje veliki utisak na publiku i u Beogradu i Novom Sadu. Ima sjajne promocije Kosmin Perca, tako da nam je to u ediciji koja je namenjena baš mladim čitalcima. To smo, znači, spremili isto. Divni pokloni. Obradovat će se sigurno. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Zaista smo uživali i mnogo nam je drago što smo evo sa vama uspjeli i mi malo da oživimo poeziju, da je spomenemo našim studentima. I hvala vam za sve što ste podelili sa nama. Hvala vama. Dragi kolege, došli smo do samog kraja, ali se vidimo već sljedeće godine. Srećna vam nova godina. Pozdrav!